žustra rasprava. Kada su se svedla u spavajući sobi bele kuće ugasila, neki od zadrugari ipak nisu imali mira, pa su nastavili da čvrljaju. To je zasmetalo Tari Simov, koja je želela da spava. Car učuti poručile Tara, a on je nastavio. Tari je zasmetali ponašanje Đorđe Milutinovića, pa i njemu podviknula, potom i Nadici Zeljković. Đole učuti, evo i Nadici kažem, polivaću vas kantom ujutru kao zorica, urlala je Simova. Međutim, neki od njih nisu hteli da se smiri, između ostalog i Toma, pa je Tara nastavila da urla na njega, jer joj je bilo teško. Ružno je da vas neko zamoli da ćutite, jer mu je loša, vi nastavljate, poručale Tara. Laku noć, Tara, krenuli su redom da pričaju za drugara.